Sasa. Usluga lični pratilac je namenjena deci sa invaliditetom ili smetnjama u razvoju, kao podrška u svakodnevnom životu, uz uslov da je dete uključeno u školu. To je neka veza posebna koja se stvara između njih, jer oni svaki dan provode zajedno. Međutim, iako je prošlo 10 godina od kad ta usluga postoji u Srbiji, ona i dalje nije uspostavljena u 66 opština i gradova. A u onih 95 gde je ima, uglavnom se ne pruža u kontinuitetu. Tokom raspusta nastaje prekid. To se dogodilo i u Požarevcu. Uroš je u kontinuitetu imao 5 godina ličnog pratioca, sada odjedanput više ga nema, grad je stavio tačku i rekao ne može i mi smo ostali tako zatečeni, to je to. Kako ću se objasnim ja detetu sa autizmom da ona neće ova 2 meseca imati pravo da viđa sebi dragu osobu, pratioca? On to neće razumeti, naravno da traži, jer ono što je imao 3 godine unazad, njemu je to svakodnevnica. Nadležni grada Požarevca kažu nije po pravilniku. Nije postojao akt kojim se to reguliše. Sada vi sedite kući i čekajte septembar ako ih bude bilo. Tek svaka treća opština ili grad u Srbiji pruža tu značajnu uslugu podrške u svakodnevnom životu svih 12 meseci. A u više od 60 mesta ona deci nije omogućena tokom cele godine. Bravo! U Požarevcu usluga ličnog pratioca za decu sa invaliditetom i smetnjama u razvoju postoji već 6 godina. Pruža je udruženje Veritas, a finansira grad Požarevac. Mi smo od ove usluge u kontinuitetu, ajde manje više, imali u stvari, imamo jedno dobro jezgro ličnih pratilaca koji imaju fenomenalnu saradnju sa decom, a nama je to najvažnije. Imaju visok stepen razumevanja, empatije, emocionalne povezanosti, socijalne uključenosti u smislu da oni njih zaista mogu svuda da odvedu i da su roditelji zaista bezbedni kada su naši lični pratioci sa njima. U početku te 2017. mi smo počeli sa 11 korisnika, da bi sada u junu mesecu imali ukupno 57 korisnika usluge lični pratilac deteta. Ajde. Hoćeš jabuku? Da. Ajde. Da vidim koje je slovo. Ja. Jedan od korisnika je i 11-godišnji Uroš. Završio je 4. razred osnovne škole, a ličnog pratioca ima 5 godina. Suprug radi, ja radim od kuće, radim IT izrada sajtova, to mi sad odgovara zbog Uroša da budem tu pored njega. Prijavili smo se preko interresorne komisije, smo dobili uslugu ličnog pratioca. I? O, bravo! I znak muzika. Ajde, devočku, šta? Malo. Ajde. Da. Ajde, će da idemo u dnevnu sobu da jedeš ručku šljapuku. I vakavo. Mnogo znači prvenstveno za Uroša, koji, to je neka veza posebna koja se stvara između njih, jer oni svaki dan provode zajedno. Čak se desi posle škole da kada dođe kući, pa jedno, 2-3 sata kada prođe, Uroš pozove Jasminu, uzme telefon i pozove da je čuje. Ako se nešto novo dešava preko vikenda u njegovom životu, isto je pozove, onda mi... Tata. Da, tata. A, tu. A, dobro, malo si se ogrebao. Tata. Proći će. Tata stavi u lik. Preko vikenda neretko odemo do Jasmine kući da se vide ili ona dođe kod nas. Tako da, onako divna jedna saradnja, bez ikakvih problema. Da, tako ti Jaca kaže, Jaca mu kaže tako da dođe kada Uroš hoće da igra loptu. I divna jedna saradnja sa Jasminom, evo, 3. godina. Veš, brat, nisi ti beba? Lep, ti je Vule. I Vulaja? Da. Evo ovo. A, evo sa bebom. U skladu sa Ustavom, zakonima i propisima priznati međunarodnim konvencijama, Srbija se obavezala da će unaprediti položaj dece sa invaliditetom i teškoćama u razvoju, dati podršku da ostvare jednako pravo na obrazovanje,
uključivanje u zajednicu, socijalnu zaštitu. Jedan od ciljeva socijalne zaštite je i obezbeđivanje dostupnosti usluga, kao što je i lični pratilac deteta. Idemo dalje. Idemo dalje. Javra. A, ovde kad si završio vrtić, vidi kad si bio mali. Uroš kad je bio mali, evo vidak. Jaca će da dođe. Hoće doći, Jaca tu, jeste. Lični pratilac dođe kući pre škole, pomogne oko spremanje knjiga, postavljanje doručka, oblačenja koje je potrebno, odvede dete u školu, bude tamo svo vreme, vrati ga kući, isto pomogne da raspremi knjige, ako treba neki mali domaći da se uradi, ako treba da se postavi ručak i van nastavne aktivnosti da ga odvede u parkić da se igra ili da ga odvede na sport ako dete nešto trenira, Uroš trenira košarku, kod logopeda, kod psihologa i socijalizacija sa drugom decom, odnosno uključivanje u društvo. Pratioc je ključan za to, jer mi kao roditelji naravno sa svojim decom provodimo vreme i izlazimo, ali opet je pratioc neka treća strana koja, čiji je u stvari zadatak najveća socijalizacija deteta u društvu i prihvatanje vršnjaka, njega koji je drugačiji. Mi smo petočlana porodica. Nina Čelana je najmlađe dete u porodici. Imamo još dvoje dece, suprug, ja, ćerka, sin i Lana. Završila je šesti razred u specijalnom odeljenju u Dosta je Obradović školi u Požarevcu. Inače je u spektru autizma, neverbalna je, a uslugu pratioca koristimo 6 godina. Lana ima od prvog dana istog pratioca, nije menjala nikad. To je bilo u kontinuitetu i od aprila mesec, krajem aprila meseca smo dobili obaveštenje da postoji mogućnost da za vreme letnjeg raspusta nećemo imati pratioce. To se dogodilo u drugoj polovini juna 23. Više od 40 dece koja idu u školu ostalo je bez ličnog pratioca preko letnjeg raspusta. Najveći šok za nas roditelje je bio to što smo mi 6 godina imali uslugu ličnog pratioca preko cele godine i onda jedan put nema više. Ajde. Lepo. Dobro, pasa, lepo. Prvo lepo. Ajde. Dobro je. Dobro je. Ajde, operi četkicu. Četkicu. Ajde. Tako. Lepo. I vrati je. Tako. Tako. Ajde, sada idemo. Idem, gotovo. Sada je prekid ove godine nastao u tome zato što je grad zaključio da finansiranje usluge lični pratilac deteta treba da bude dostupna usluga samo deci u školi, znači koje pohađaju školu, za vreme škole, znači za obavljanje nastave. Prekinuto je ne našom voljom, znači ne našom idejom, niti smo mi imali ideju da tu uslugu ne radimo preko leta, već da u nekom smanjenom obimu, kao što je bilo i prethodnih godina. Ako smo obezbeđivali 8 sati tokom školske godine, onda je to bilo nekih 4 sata tokom raspusta. U dogovoru, znači i sa ličnim pratiocima i sa roditeljima, naravno u skladu isto sa potrebama deteta, ali sada su se pravila promenila. U planu rada koji smo dobili sa rešenjem, sa ugovorom sa Veritasom, mi smo dobili plan rada pratilaca sa decom. Tamo postoji raspust, kao stavka, postoji raspust. To su vam odlasci kod logopeda, odlasci na sportiće, šetnja po parku, u stvari, to vam je kontakt deteta i pratilaca u nekom određenom periodu, jer su oni dosta vezani za pratioce. Kod naše dece je specifična situacija što ne možete da im na dugme isključite. Kažete, danas si videla Natašu, sad pritisnemo dugme, sutra nema Nataše. Onda će da nastane plakanje, vrištanje, histerija. Znači, regresija. Lana se vrlo teško vezuje za ljude, ali kada se veže,
onda je vrlo teško, pošto je neverbalna, vrlo je teško objasniti kako nekoga ne može da vidi, kako kod nekoga ne može da ode. Dobro, Jaca, Uroša, znam. Evo, znam, stano zove njegov. Dobro, zvaćemo Jacu da dođe posle. Da. Eto, on stano pominje. Jaca, znači, papu. Kad, kad, kad se nisu... Jaca, papu. Jaca da dođe na kafu. Dobro. Tu. Tu, hoće, zvaćemo je. Da, tako. On stano pominje pratioca svog od kad nisu zajedno, to 20. Tako, prošlo je dva dana. Vidite koliko je puta pomenuo njegovu Jasu. I tako po ceo dan. Ujutru čim ustane, on je pomene. U Uroševom planu, individualnom planu usluga, stoji pomoć pri odlasku u toalet, pomoć pri silasku niz stepenice, pošto je malo nestabilan, pomoć u učenju. Njegova Jasa je zaslužna što on zna da napiše sva slova, što zna da čita, što zna da sabira i da oduzima. Hej! Ovo? Jabuk. I? I banana. I tako. I tako. Sve. Sve da poručkaš. Ja njemu ne mogu da objasnim da on nema svoju Jasu više. Mislim da neće imati neko vreme jer oni to ne shvataju. Ja ne mogu da kažem, Uroše, od danas ti sa Jasom više ne može da se viđaš, ja sa tebe više ne može da vodi u park. On to neće razumeti, on naravno da traži jer ono što je imao 3 godine unazad, njemu je to svakodnevnica. A će ti igram odbojku? A ćeš sa mamom? Aćeš? Ja. Ti? Ma. Ovako, kako? Aaaa. Kako igramo? Tako, kako stavimo čekić? Kako smo učili za čekić? Tako, jest. I loptu. I loptu. I ruke. I čekić gore. Bacimo. I? A kako serviramo? Bacimo loptu i tako da... Tamo. Težak je taj razlaz između pratioca i deteta. To je najteže i to je najteže deci. Da. Ajde. Idemo da igramo košarku. I posle će da dođemo ponovo kući. Čekaj, ti pomogu. Naša deca imaju rutine. Upravo to, naša deca su, ako se bilo šta iz njihove rutine poremeti, umaju da budu, molim. To. To. Umaju da budu strašno velike promene ponašanja kod njih. Zato što su oni navikli na to. To. Navikli su na svoj svakodnevni život i na svoju svakodnevnicu. I navikli su da njihov lični pratioc bude tu za njih svaki dan. I da oni mogu da računaju na njega. Idemo? Idemo. Ajde. Idemo da igramo košarku. Ćao. Ajde. Roditelji nisu pasivno čekali ovakav ishod. Još u aprilu, pri prvim saznanjima da će nastupiti prekid usluge, pokušavali su nadležnima da ukažu na posledice, ali i na rešenja. Ćao! Ćao! Eta! Imamo potpis 36 roditelja koji su stali za ovu inicijativu i koji se bore za lične pratioce, odnosno za svoju decu. Mi smo odneli, jedna majka je odnela u opštinu pravilnik grada Beograda, pravilnik grada Novog Sada i republički pravilnik. Mi smo njima dali rešenje. Mi nismo roditelji koji smo rekli mi ne znamo šta treba da se radi. Ne, evo vam rešenje. Evo, mi smo kao roditelji našli rešenje za naš i vaš problem. Valjda je cilj, interes deteta. Jedna sednica Skupštine grada Požarevca bi rešila sve naše probleme. Mama, Jaca. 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 Mi smo tražili prijem kod gradonačelnika. Nismo dobili odgovor. Mi smo s roditeljima razgovarali više puta i roditelji naravno nisu zadovoljni tom odlukom jer su do sada imali znači, uslugu manje više tokom cele godine. U intenzitetu i potrebi koja je njima kao porodici odgovarala. Oni su se nama obratili zahtevom
da se to reši, da se mi sa gradom dogovorimo na tu temu i da prosto to se obezbedi i za vreme raspusta kada su deca van škole. Mi smo njihov zahtev podržali i zajedno sa zahtevom roditelja uputili gradu. Znači, jasno smo stavili do znanja da se uzme u obzir da su to posebno osetljive kategorije, da su to deca koje zaista trebaju posebnu pažnju, da taj odnos sa ličnim pratiocima je jako važan, iako je važan taj neki kontinuitet, da se preispitaju sve te pravne norme, da grad preduzme ono što treba da preduzme. Odgovor koji je stigao bio je negativan, uz naznaku optimizma. U pisanom saopštenju načelnik gradske uprave grada Požarevca naveo je, između ostalog, da uz svo razumevanje zahteva ne postoji osnov da se takav vid pomoći osetljivoj kategoriji korisnika pruža i za vreme zimskog i letnjeg raspusta. Imajući u vidu da se sve aktivnosti ličnih pratilaca odnose na period trajanja školske godine. Bez obzira na razumljivu značajnu potrebu da se one nastave i za vreme raspusta i praznika. Na kraju navedeno je da će pružanje ovakvog vida pomoći biti predmet posebnog programa u narednom periodu. Mislim, sad jasno je stavljeno do znanja u odgovoru grada da grad ne finansira rad ličnih pratilaca koji prate decu koja su na školovanju za vreme raspusta državnih i verskih praznika. I grad Požarevac nije jedini. Izveštaj iz sistema Republičkog zavoda za socijalnu zaštitu iz 2021. godine pokazuju da usluga lični pratilac deteta u 26 opština i gradova traje oko 10 meseci, a u 39 još manje. Iako spada u one usluge socijalne zaštite koje se najbrže razvijaju, tokom cele godine dostupna je tek u 30 mesta, što je trećina. U Beogradu postoji 8 godina i pruža se u kontinuitetu. Usluga je vezana za same potrebe deteta u svakom trenutku, bez obzira da li su to školske ili vanškolske aktivnosti, jer je to usluga socijalne zaštite, gde vi dete pripremate za što samostalniji život, za funkcionisanje u okviru svojih vršnjaka, za uključivanje u sve aktivnosti koje zajednica u nekom trenutku nudi. Pre 8 godina 144 dece je dobilo uslugu lični pratilac i krenulo u to. To je bio broj koji je trebao tu uslugu ili želeo tu uslugu. Na današnji dan 810 dece u Beogradu koristi ovaj uslugu. Usluga se 100% finansira od grada Beograda, znači roditelji ništa ne participiraju u tom celom procesu i ono se sprovodi tokom cele godine kad je god postoji i potreba roditelja za tim. Lični pratilac je ozbiljna usluga i iz jednog drugog aspekta, jer pokazuje cijeloj zajednici, pokazuje lični pratilac svojim primjerom kako da drugo dijete, neko iz njegove okoline koje nema smetnje, njegov drugar, treba da funkcioniše sa ovim našim djetetom, kako učiteljica da se postavi, kako da se postavi cijela zajednica prema njemu da bi dijete dobro funkcionisalo. Uzimajući sve u obzir, pitanje je kako će ta usluga dalje funkcionisati u Požarevcu. Roditelji su dobili aneks ugovora sa promenjenim datumom. Ugovor koji je važio do 31. avgusta 2023. sada važi do 20. juna. Istog dana je raskinuta saradnja sa više od 40 ličnih pratilaca. A šta će biti sad s njima? Oni sada se javljaju na tržište rada i u kontinuitetu, koliko ja imam informaciju, koji ima duže od godinu dana prijavu ovde, ima pravo na novčanu nadoknadu. A šta ćete u septembru? Gde će oni biti u septembru? U septembru ćemo uputiti poziv, pa ćemo videti ako mi u septembru budemo izvršilac te usluge. 31.8. je datum završetka javne nabavke. Sada bi trebalo da se raspiše nova javna nabavka. Ko će biti? Da ćemo mi biti, da će neko drugi biti, svejedno je. Od septembra će se vidjeti ko će i kako i u kojoj organizaciji radi i po kojim pravilima. Uslugu lični pratilac deteta u Požarevcu od 2017. godine pruža udruženje Veritas,
prvo preko konkursa kao pilot projekat, a nakon uočene nepravilnosti i preporuke državnog revizora, kroz postupak javne nabavke. U ugovoru koji je nakon toga grad Požarevac sklopio sa Veritasom, navedeno je da se usluga odnosi na najmanje 47 korisnika, da iznosi oko 74 miliona dinara sa porezima i doprinosima i da obuhvata period od 19 meseci. Od februara 2022. do kraja avgusta 2023. godine. Tako je to ugovor koji je trenutno na snazi. Da. I šta se sad desilo? Da je sad nastao prvi put prekid dva meseca tokom letnjeg raspusta, da oko preko 40, čini mi se, roditelja i dece koje idu u osnovnu i u srednju školu ne mogu da koriste tokom letnjih meseci uslugu ličnog pratioca. Usluga ličnog pratioca preko leta od početka pružanja usluge 2017. nije finansirana iz budžetskih sredstava grada Požarevca. Znači, nikada je bio pilot projekat preko konkursa, ni preko javne nabavke sada. Dakle, ali od pružavaca usluga smo čuli da je sve vreme bilo u kontinuitetu. Znači, rekli su da je možda manji broj sati tokom nedelje, ali da su decu vodili kod logopeda, da nikad nisu bili u kontinuitetu bez usluge ličnog pratioca dva meseca. Ovako, i dalje nije sporna situacija. Danas je na gradskom veću izglasan novi pravilnik gde se širi mogućnost što se tiče samog leta i gde se daje pravo roditeljima da trebaju uslugu ličnog pratioca preko leta. U nenastavnim danima, kada dete ima aktivnosti i kod logopeda, i kod sociologa, kod psihologa ili bilo kog drugog privatnog ili državnog registrovanog pružaoca usluga u oblasti socijalne zaštite i pomoći deci u tom smislu. Ovo što je danas doneto na veću, ovakav pravilnik ranije nije postojao. Znači, sada se daje ta mogućnost što se tiče internih akata grada Požarevca. Jel to sad znači da roditelji nisu u problemu i da za nedelju dana možda mogu dobiti uslugu ličnog pratioca? Mogu dobiti uslugu ličnog pratioca. Opet kažem, koji će pratiti dete, da li je to škola ili neka druga ustanova, organizacija, pojedinac registrovan za pružanje usluge, da. Da li ćemo stići za ovaj raspust da rešimo i ove dane, ne znam, ali da li ćemo stići za zimski raspust ili uskršnji ili letnji ili tako dalje i novu nabavku, to apsolutno, to je suština. Tri dana nakon što je raskinut ugovor sa ličnim pratiocima dece koja idu u školu, donet je novi pravilnik, 23. juna. A šta ćemo da radimo kada je organizacija Veritas otpustila manje od 50 pratilaca? Ja nisam raspolagala informacijom da je sa ličnim pratiocima raskinut ugovor. Iz grada nikad nije otišao dogovor, raskinite ugovor i nemojte da pružate uslugu. Ne, nego je bilo da ne može se finansira usluga tokom leta. Naravno, ako nema odgovarajućeg lica koja će potvrditi da usluga izvršena, škole, odnosno ustanove. Do kraja avgusta 23. po važećem ugovoru, Veritas obezbeđuje lične pratioce za 9 mališana koji idu u vrtić. A zbog letnjeg prekida te usluge za ostalu decu, od ugovorenih 74 miliona dinara ostao je višak. Mi smo vratili taj iznos od 13 miliona koji neće biti utrošen, to je sigurno. 13 miliona? 13 miliona sigurno neće biti utrošeno. Ono što bude ostalo, ostaće naravno gradu. Višak sredstava je ostao 12 miliona i on je predviđen za sada do kraja godine, istroši septembar, oktobar i novembar mesec. Početkom 2023. služba interne revizije grada Požarevca sprovela je kontrolu da li se usluga lični pratilac deteta sprovodi u skladu sa zakonima i propisima. Zbog uočenih nepravilnosti data je preporuka gradskoj upravi da detaljnije uredi tu oblast, uskladi interne propise sa republičkim i poveća stepen kontrole usluge i trošenja novca iz budžeta. Prvi put će porodice moći da podnose zahteve za uslugom lični pratilac Centru za socijalni rad, koji do sada nije bio nadležan. Centar socijalni rad ranije nije donosio ni upute kroz koje je imao individualni plan. Sada smo, znači mi nismo rešili samo ovo pitanje, nego je prosto šire je uređena ova oblast, bliže je uređena ova oblast. Znači ova javna nabavka je raspisana prvi put i naravno da sve što radite prvi put ostavlja prostora za neki nedostatak ili u ovom slučaju za nedovoljno detaljnom regulacijom. I
Tokom korišćenja ove usluge uvidelo se šta je nedostajalo. Nedostajalo se tačno utvrdi ko reguliše broj sati, na koji način se kontroliše, na koji način se nešto traži, kad imate pravo na nešto i kad nemate pravo na nešto. Rad nije ovde neko ko nije na istoj strani sa roditeljima ili sa decom. Dakle, uočene su nepravilnosti koje su i ispravljene i one koje nisu ispravljene, opet po merama, odnosno preporukama revizije, ispravljaju se. Ovde nismo u pitanju mi. Mi je u pitanju opština, nije u pitanju bilo ko ovde je u pitanju, ovde su u pitanju naša deca. Samo mi je važno da ova usluga, da se ova usluga vrati, da naša deca nastave sa uslugom i da se nastavi u zakonskim okvirima. Teško je osobi koja nema kontakt sa decom, sa smetnjama u razvoju, koja nije u njihovom životu, da shvati naš život. Proživeti taj jedan dan u našim životima i videti koliko nama je i ovako teško, koliko je nama život i ovako težak, bez svih ovih propratnih stvari. Tako da ja umesto sada... Ma, prsten. Sada je umesto da se bavim mojim detetom i da provodim letnji raspust sa njim, ja moram da se bavim ovim stvarima, što nije moj posao. Moj posao kao roditelja jeste da se posvetim maksimalno svom detetu i njegovom napredovanju. A ne da ispravljam da li je neko pročitao pravilnik ili nije, da li je nešto po pravilniku ili nije. Okej, hvala im. Mi smo lokalna samouprava koja 6 godina finansirala lične pratioce. Mi smo zato zahvalni gradu. Ako je naš grad već spreman da radi ovu uslugu i spreman da pruži našoj deci podršku, onda ta podrška treba da bude adekvatna i da bude onako kako treba i kako deca zaslušaju. Redovni godišnji izveštaj Poverenice za zaštitu ravnopravnosti ukazuju da, pored pomaka, i dalje postoje problemi, da podrška ličnog pratioca nije usluga na koju dete može da čeka. Preporuka opštinama i gradovima koji to finansiraju je da obezbede kontinuitet, jer prekidi usluge ne zadovoljavaju potrebe dece.